nama pčelarima znači, jer kad se na broj košnica to pomnoži, onda to i bude neka cifra, tako da nam to dobro dođe za kupovinu šećera za prihranu pčela i za taj neki prolećni start i posle pripremu za zimu. Subvencije se svake godine dodeljuju pčelinjacima koji ispunjavaju uslove, odnosno pčelarima koji imaju registrovane poljoprivredne gazdinstva i registrovane pčelinjake. Ove godine je vraćena subvencija minimalan broj košnica koji treba da ima vlasnik da bi mogao da koristi subvencije 20. Po 720 dinara ide subvencija po košnici. Krenulo je to od 15. aprila i još uvijek se podnosi do kraja maja meseca. Novitet je taj da može da se aplicira za subvencije, to je neki pilot projekat Uprave za agrarna plaćanja, može elektronski da se podnosi. Mada je to, iskreno da vam kažem, više za one ljude koji malo bolje barataju sa računarima, s obzirom da treba tu neki elektronski potpis koji se dobije u SUP-u relativno jako brzo, međutim treba da se skinu neke aplikacije prateće da bi to moglo da se elektronski konkuriše. To je jedan način. Drugi način je da se isto pristupi Upravi za agrarna plaćanja, pa da se odštampa obrazac sa bar kodom. To je sve u svrhu da se ubrza isplata tih subvencija, da bi se smanjila ta neka administracija, jer veliki broj zahteva se primi ne samo za pčelarstvo, nego uopšte, i onda je tu malo i birokratski, bude neki zastoj, nije samo to što država da li ima tu trenutnom, u datom trenutku dovoljno novca da pusti novac za subvencije ili ne. Da bi se to ubrzalo, oni su uveli te dve novine i to je pilot projekat, baš na pčelarstvu se krenulo, bit će verovatno posle i za druge subvencije koje se daju, koje država daje. Treći način je klasičan, popuni se obrazac, šalje se preporučeno i sve to do 30. maja se vrši podnošenje, posle država pušta novac i to bi otprilike bila ta informacija.